dosta da pozovem nekoga, kako si ti rekla, Cezar je svuda, s kim sam radila neku reklamu, ovaj smo radili, onda mi je bilo zanimljivo da on priča srpski, da se trudi. Ne znam da li znate uopšte koliko je ljudima teško da nauče srpski jezik, naš jezik je izuzetno star i izuzetno komplikovan za naučiti, međutim, Cezar Garcia je fantastično naučio srpski jezik, dođi. Hvala, hvala. Kako se kaže? Hola, hola. Hola, hola. Buenos días. A kako se kaže ono dobrodošli, bienvenidos? Bienvenidos? Bienvenidos, tako, bienvenido. Tako je. Perfecto, dobrodošli. Dobro. Da li ćeš nam sada reći svoje puno ime i prezime? Julio Cesar Fuentes Garcia. To je sve? A ima to još? Sve. Samo četiri? Samo četiri? To ovde je puno. To je ovde puno. Mogu ti pipnem kosu? Da, to je prirodno, to je prirodno. Ja sve pokušavam da imam isto, što i ono meni ne ide, njemu je prirodno. Molim te, Cezare, sedi na prvu stolicu do mene. Kaži V. To je teško, isto, ša, šu, šiveli, čurka, džurka, ne mogu, ne mogu. Ja sam bio u Lazarevac. Kako, kako? U Lazarevac. U Lazarevac. Hoće da kaže Lazarevac, dobro? Bio sam tamo... Ja i jedan kubanski prijatelj sviramo, ja sviram gitaru i onda na ulica prijatelj, idemo na čurka, idemo na čurka, i zbi, ha, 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 i ja sam, šta se desilo? Idemo na čurka i zbi, i čurka je kao... Kao ptica, kao hrana, a žurka je drugo. Kad sam došao ovde, da možda ide Spanja, i onda bio sam u Provanisu, i ljudi, Kasandra, a ti si iz kluba, Kasandra. Bio je u prodavnici, jeste ga razumeli? Bio je u prodavnici, dobro. Izvinite, ljudi. Ja ću da prevodim, ja ti razumem. Pričaću lepo, ali sad nažalost ne mogu. Ali, nažalost, da sada ne... Ali odličan je, molim vas, kažite mu da je odličan. Nemoj uopšte da se stidiš. Jel si probao da pevaš neku pesmu na srpskom jeziku? Jeste. Kada pa ne noš, jer zovem u pomoć. Da, da, ima. Dobro, dobro. Sasto Serbija i kad ja sam došao, sta je bilo vino. Kako ovde ljudi ima duću, srce, krva. Dobro. To je bilo fenomenalno, ja. To je bilo ovde je lep senja. Ali plus, kad bio sam u Maxi i ljudi, ah, ti si iz Kuba. I Kasandra i Televisa presenta ga. Tako je to moguće? Kako ti znaš? Kako mi znamo za to? Da, mnoge devojčice se zovu po likovima iz tih serija. Kasandra, odi. Da, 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 ne bi vero. Rosaura i te fore. Ja mislim da bi, znate se. Ode, moće da ne da bi. Tu si upravo. No, no, vero i meni, od srce, bi, znate se. Mi znamo sve. Dobro, dobro. Ja veliki aplauz za Cezara. E, sada... No, hvala, no. E, dobro. Njima dvojici je lako, oni će da se razumeju i pogledom. Ovde ljudi su prelepi, a mi moćemo da gledamo to na druga versija, kao stranci. Ali ovde su prelepi i vidi, ali na primjer, je moj prijatelj kubanci. Da mi smo zbiramo kafiće, mi smo bili... Upoznalo ljudi iz Buda i on je sad u Americku. On je bio u Mexiku i u Americku. Ja sam bio priliku da isto radim to. On je sad i on plaše. On hoće da se vraća ovde, da uči, da... Opasni smo mi. Opasni smo mi. E, dobro. E, ovako. Ti si došao... Jel ti se sviđa rakija? Sviđa mi se prvo rum, rum, naravno. Ali druga je rakija. Tequila je rakija. A prvo je rum. Dobro. Ali ima samo jedini. I rakija ima... Aha, naša ima vrsta više. E, tu ti je zeznuto, da znaš. I tu zasluže i ne samo da idete u Čile, da idete i da vidite lepote Perua, da idete da vidite lepote Kolumbije, Brazila, Argentinaca, Južna Amerika i Kuva i malo kolega tamo. Kuva, da nam je živa! Ezekijel, on priča, ti si stvarno sjajno naučio jezik, stvarno to je za poštovanje. Hvala. Stvarno, ja bih tako volao da govorim recimo španski. Hoćeš da me učiš? Kaži, hoću. Hoćemo. Dobro, hoćemo. Ok, ja ću tebe srpski. Da li ste nekada doživjeli neku onako neprijatnu situaciju u Srbiji? Vam se to desilo? Cezare?
Ne, na, prvo se kjeri. Ajde, prvo da ti smisliš. Ajde, čekaj. Ti moraš da prvo razmisliš šta ćeš da kažeš. Kaži nek se kjeri. Verovatno kao što vas, kada neki stranac govori španski. Se truli, jeste, jeste. Tako je. Da vam kažem samo da mnogo Srba govori španski, gledali su ove serije, pa znaju svašta nešto na španskom jeziku. I da li bi preporučio svojim nekim prijateljima da dođu ovde da žive, da rade, da dođu da posete kao turisti Srbiju? Tebe pitam, Cezare. Naravno. Ja sam, ovde je moja kuća. Ja sam kubanac, ali ovde je moja kuća. E, naravno da... Jao, kako se meni sviđa. Vidi, moram ti kažem, nemoj mnogo da učeš srpski, mnogo ti lepo to stoji, to je baš fino. Gde ja idem, to je Kuba i Srbija kao... Ako kače nešto, Srbija nije dobro, bla, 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 bla. Dobro. Svo je Srbi Kuba. I naravno da preporučim Srbija, ali načalost mi, Kubanci, nije lako da tujemo nigde. A vi imate problem sa... Dobro. Momci, ja se nadam da ćete se lepo provesti još u Srbiji, da ćete uživati još mnogo godina. Nadam se da vam se sviđa naša zemlja. Oprostite ako pravimo neke ove gluposti. Kaži, Cezare. Ali hoćemo da te čujemo kako pevaš nešto na spansko. Neki pesma, krako, nešto. Čekaj. Može, čekaj samo da se setim. Nego čekaj, ima ona iz... Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Ay, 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 ay. Ay, ay, mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. To ti kažem, nismo mi tako daleko. A salsu igram prilično dobro. Vola bi da naučim još malo. Hvala vam puno, Cezare, Ezekijel. Hvala. Andrej, hvala vam puno, spasiba. Kako se kažem, muchas gracias. Muchas gracias. El se gracias kaže ili gracias? Gracias. Gracias. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Idemo na reklame pa idemo na sledeći tema. Bilo mi je jako zabavno.